čekaš nje da ti ne daš. U rupi iz mora. Ja, sigurno ne. Šta ste našli? Mama. Ovo. Ja, katastrofa. Sajna, može dođeš? Mogu. Evo još. Vidiš, neko je to lepo spakovao u kesu, a onda kesu u prirodu. Zavila. Ima još. Jesu vam teški džakovi? Teški. U paljak sam našao. Samo bacaj. Vidi. Samo bacaj. Ovo može dobro se koristiti. Nije to ispravno. Uuu, koliki džak. Bravo, znaš kakav ste vi primer sad? Smo učinili jedno dobro delo i očistili šumu. Dobro, i šta sad vam sleduje? Da čistimo drugu polovinu. Hoćete se malo igrati? Da, da. Skakat ćemo ovom... Sani, ostavit ćemo ovom čoveku u dimu. Kao poklon? Može, slažem se. A i to što smo danas pokupili, smo baš se puno igrali. I sve smo naučili šta ne treba da se radi u prirodi. Šta su ljudi bacali? Šta ste primetili? Očili smo nešto. Bacali neke. I sad možemo primetimo koliko će se, kad je sad cijela šuma kisa, da? Koliko će se brzo ponovo smeće skupiti. Misliš? Da. Zato što mislim da je najbolje tako baš puno idu u šume. Igraju se i samo bacaju smeće, ništa drugo, nikad ne pokupe. Ovo je primjer za koliko kratko vrijeme možemo da pomognemo prirodi. Naše malo je prirodi tu. Pošto smo mi ovako mali i trebamo ovo da pokupimo, i ja bih predložio da ovo smeće ne treba da bude ovde, nego samo treba da se počisti kad sednete tu lepo da na piknik, na nešto, da se odmorite, pokupite smeće, stavite u džak, odnesite džak. I mi, pošto smo sve ovo uradili, sada idemo da jedemo. I ovo je kraj naše akcije. Pomozite, evo i pomozi. Budi dole. Ne možete, težak je. Pa, budi dole. Budi dole, vedno te uzim sa strane. Sačuvajmo prirodu!